zvala prvo Crna metalurgija. To se meni jako dopadalo, jer kad bi se prevelo na engleski, onda bi to bilo black metal, a pošto unutra ima mala pobuna, mislim da bi pravi naziv bio black rebel metal. A međutim, Žilnik je se odlučio da se zove Fabrike radnicima, 1971. godine. E sad, ona nije mogla da bude tada izvedena. Iz određenih razloga, pretpostavlja se kojih, političkih. I onda sam eto modernizovao. Modernizovao sam utoliko što sam samo izbacivao pojedine reči i na njihovo mesto stavljao druge reči. I stvar je potpuno dobijala drugi obrat. Šta hoću ti mi da kažem? Ništa se novo ne dešava pod kapom nebeskom. Moje pobude su da se sačuva baština, kulturna baština srpskog naroda, u koju ja smatram da spada opera o kojoj govorimo. Ona je dobila naziv Nema zemlja, tako da se ne zna da li nema te zemlje ili je zemlja nema, mutava, ne može da govori. Prolaznik na posao zakasnio, voz na vreme nije polazio, sve zbog jednog gramofona, sve zbog jednog gramofona. Ko bude gledao, primetit će da ovi učesnici koji su na sceni rade na izvestan način sledske vežbe. To nije opera u klasičnom smislu da tu postoje podeljeni likovi. Postojim ja kao narator i postoji hor. Tako je rađena antička drama. To je, moglo bi se reći, 90. sa žalom za onim što je bilo pre 90. kulminira 5. oktobra. I onda šta se događa posle 5. oktobra? I onda šta može da nam se dogodi sutra? To je ono udri, drži, prži. Znači, sat i 15 minuta, atak na sva čula.